Pa ako se budeš raspravljati. Pa ovde, generalno, ako hoćete nekom nešto da kažete u poverenju, to vas košta milion dinara, ali mora da bude bez bubica, tako da ovde obično nema nikog od poverenja osim onog tonca napolju, da li će da vas čuje ili ne. Ja ću navesti ljude s kojima se viđam napolju, s kojima se čuje napolju. Teodora je osoba s kojom živim, u nju imam najviše poverenja, naravno. Tu je Lepi Mića i Ša. To su tri osobe. A ko najviše od poverenja, to začnete utorak kad je žurka, pa vidite ko se vrati s pivom, taj je od poverenja 100%. E, samo da kažem što se poverenje tiče, što se Miće tiče napolju, da, ovdje da. Ne. Ali napolju i tekako ima poverenje u Miću. To da. Ne verujem ni sebi, a ne drugima, pogotovo ovdje. Ljude koje ne poznajem dugi niz godina, ne mogu da kažem da imam poverenja, ali ajde da kažem sad ovdje. Kome najviše verujem, to je Sandra, zato što se to i pokazalo i dokazalo. Milena, zato što sam napravila jednu foru kad sam ušla, nešto sam joj rekla i sačekala sam par dana da vidim da li je žena od poverenja i pokazala se da jeste. Izvini na tome, ali morala sam da znam pored koga sedim. Treća osoba, nemam treću osobu. Možeš mene. Pa, dobro, može, ali kome bih mogla da verujem u budućnosti, mislim da je to Stefan, Kadra, definitivno, čak i Mateja. Znači, to kad bi bilo, šta bi bilo, Mića, naravno. I to je to. Znači, dve osobe imam. Eto, a ovo ostalo, tebe volim, ali ti ne verujem. To je nešto drugo. Nema na čemu. Evo ovako, može sad Lepi Mića. Izvini, Luka, i tebe sam zavolila. A, nema veze. Bravo. Lepi Mića, Jordi, Paraša. Osoba, ja ću biti ovako realan. Ja generalno ženama malo vjerujem, tako da ova će put žene izostaviti. Možeš samo Milicu. Ona je gospođa. Ne, šalim se. Na broj jedan je Stefan Karić. Neko s kim sam ja u odnosima koji su zaista očinsko djetinjasti. On je gledan kao sina, prema imam takav osjećaj i takvo ponašanje. Dobar sam sa njegovom porodicom, poznamo i oca i majku. Stefan je tu uz mene uvijek bio. Ja sam rekao ko sam mu dao savjete. Stefan mi je drag zato što mi kaže uvijek šta misli. Nekad uđe sa mnom i u raspravu. Ja ga cijenim zato što, za razliku od poštovanja, prema meni on ima svoje mišljenje koje uvijek iskaže. Nekad se ono poklapa svoje mišljenje, nekada ne. Ali tako da on je broj jedan i ja mislim da je neko ko zaista zaslužuje moje poštovanje. Broj dva je Mateja, koga poznajem 3-4 godine smo ovdje više, ako ne. Taj dečko nije nikad rekao u životu jedno ružno slovo. Nikada. Čujemo se na polju. Neke stvari mi i viđamo se na polju, popio piće, tako što čujemo i vidimo. Neke mi svoje stvari rekao, znam dosta o njemu, o njegovom privatnom životu. Tako da je on neko ko se meni često poveri, traži savjet. Tako da on je broj dva. Broj tri je, verovatno ne, Bebica kojom sam ovdje često puta izgovorio ružne riječi i skitio ga i kaže mu svašta. Bebica nije nikad meni rekao ništa ružno. On dođe kod mene po savjete, pita me šta treba, kako. Ja mu kažem često neke stvari. Tako da je Bebica neko ko je... Mislim da bi ja mogao Bebici da kaže neke stvari koje su jako povedljive, da Bebica to nikad nikom ne bi rekao. To lično mislim, tako ga cijenim. Je zvodala prda, da ovdje se miješa u neke stvari koje se ja ne slažem, međutim, mislim da je Bebica taj. Mnoge osobe ovdje su meni drage, sa mnogim osobama ja ovdje imam odlične odnose, međutim, sa mnogim sam se osobama svađao, mnogo su me izdale na neki način, ja sam uvijek to opraštao, tako da nisam ljut na njih. Ali evo, da ne bi išao sad dalje osoba 4, 5, 8, 10, 15 i da nabrane da se ne bi ljutile, ovo su te osobe kod koje ja imam povjerenje i oni imaju kod mene povjerenje, to je to za sada.
ostale osobe neće pominjati, one znaju ko ste osobe koje ja poštujem, koje cijenim i koje volim. Tako da, A generalno, odmah da vam kažem, jedina žena, zapravo dvije osobe koje, vjerujem, tu su moja supruga Snežana i moja ćerka Sara. A najviše koje sam vjerujem, to je bila moja majka koja me rodila, ostalo je sve. Ostalo je sve sa nekim ručno. Lepić Omi, čovjek koji mi uvek da savjet, koji je uvek tu za sve nas, apsolutno, u koga imam maksimalno poverenje ovdje, u njega imam najviše. Druga osoba je naravno Peja. Njemu isto mogu da kažem mnoge stvari koje znam da me neće izdati. I znam da i on isto meni rekao mnoge stvari, da ga nisam izdala, recimo to za Enu mi je rekao još par dana pre nego da iznesu javnost. Treća osoba, evo neka bude Ša, zato što mi poznaje Burazer, jako sam mu rekla da, da ne priča javno kom je Burazer, zato što ga vjerojatno svi znaju. Zato što ga vjerojatno svi znaju, a on neće da se priča ovdje u njemu, eto, to je to. Ša. Hvala, Jordi. Zna Šaki samo, moj brat, samo Šaki zna. Broj jedan, Lepi Mića. Miće i ja imamo višedecenijskog zajedničkog prijatelja i čim to prijateljstvo toliko dugo traje, dokaz je da je on čovjek od poverenja i da ne komuniciram ovde, samo da posmatram sa strane, video bi na desetine osoba koje ovdje dolaze kod njega, da mu se poveravaju, da traže savjet, tako da apsolutno verujem i kad me kritikuje i kad mi hvali, da. Pod broj dva, Stefan Karić. Hvala, da. Dečko, čiji su kodeksi iznad novca i realitija i svojom iskrenošću i pojavom uliva poverenja. Hvala, da. I pod broj tri, Luka, koji mi se poverio za nešto što ovdje nije bilo još obelodanjeno, tako da smatram da je iskren prema meni kao što sam ja prema njemu i da naš odnos iskazuje poverenje. Drugo, tu su naravno i Munja koji stvarno onako uliva poverenje, mislim da mogu sve da mu kažem kao je meni i tu je i Najo i još par osoba, ali eto, da izvajte. Hvala, brat. Evo, može Kadra, Mateja i Boža, ta tamo ekipa. Dobro večer svima, pozdrav svima, gledaocima, slušaocima. Evo, ja ću dati jedan samo primjer simbola, znači jednog papira od 10 dinara, može biti 10 miliona, 10 hiljada, 10 milijardi, jedan dinar koji ruši sistem, koji ruši sve zakone, gdje se ruše sva moguća povjerenja. Danas nema niko nikom prijatelj, danas je sve interes, biznis. Mi smo ovdje svi zbog para. 100% sam siguran u Bakija i broj dva u Jelenu. Treću nemam osobu, to će vrijeme pokazati. Aca je čovjek koji ima 12 kumstava, to nešto govori. Vrijeme će pokazat. Žao mi je što se nas dvojica nismo ranije upoznali. Mislim da ćeš biti dobar trener, da ćeš naći svoje mjesto. Što se tiče dalje situacije, ja sam završio. Eto, toliko. Ja sam često vrlo naivan i smatram to i svojom i negdje i vrlinom i manom ujedno. Hvala svim mojim drugarima koje sam upoznao ovdje ove godine. Apsolutno je uzvraćeno, eto, da ne nabrajam redom, Munja, Terza, Najo, čak stvarno i Alex, i tebi zaista verujem i smatram da me nikad ne bi izdala da ti se nešto poverim. Kome još naveo Čuba, kogod zaista da sad ne idem redom, hvala vam i u kontrasmeru je isto.
Ja ću navesti osobe koje poznajem duže i s kojima sam u spoljnom svetu provodio određeno vreme. Naravno, koliko god sad vi govorili za Rajačića da kao smeli se, ja smatram da taj čovek, ja i on se poznajemo ceo život i ovaj, on je neku drugu svoju viziju imao kad je god nešto radio. On nikada nije rekao bilo šta, niti smatram da se, koliko god da se posvađamo, on i ja ništa iz spoljnog sveta ne bi spomenuo nikada, sve i da postoji najgore nešto na svetu o meni, tako da imam poverenje u njega. Imam poverenje u Gruju koju sam, s kojim sam proveo mnogo vremena na polju, koji se meni poveravao, isto tako i ja njemu, i znam da nikada ne bi ovaj, nešto tako izdao. Takođe, Ena sa kojim sam eto bio i u vezi i sad može da se kaže za mene da ona nije mogla da ima poverenje u mene da je kupim mali papir. Tako da, to su neke gluposti koje ćete vi ovde navoditi. Apsolutno neke stvari i neke bitne stvari znam da nikada ne bi izdala kod mene. Takođe, ljudi u kojima, evo na primjer Lepi Mića, stvari koje je naveo, ja, kada god mi je potrebna roditeljska figura ovde, prvo ću otići kod Lepog Miće i zatražiti savet i poveriti mu se. Apsolutno imam poverenje u njega. Isto tako u Stefana Karića kao starijeg brata. Uvek sam od zadruge tri. On zna mnoge neke moje stvari, tajne. Nikada to, smatram da dečko prvo ima ozbiljne kodekse i nikada to ne bi ni izneo. I smatram da eto, njemu mogu da se poverim uvek. Tako da eto, naveo sam tu negde pet osoba. Ima ih još. Smatram, Luka, eto, posljednje će da navodi. Eto, sad sam te upoznao, ali negde čitam, nek sam naivan, ako se ispostavi tako, ja smatram da imam dobru procenu i da ti nekako nikad ne bi izdao Gale, ne bi to. Sad ne zaboravit ću nekoga, bit će na, kod mene u top 3, evo, ne znam, nebitno, stvarno, evo, tih pet ljudi, Mića, Stefan i Ena, eto, ajde, nešto. Dalje. Evo ovako, može sada... Božo! Boža, da. Posle Bože može... Đole. Smorilo me ovo jebote. Koja anketa? Za Karani, jel? Koja anketa? Koja najveća kača, ja? Smorilo me, nisam pratio. A, povjerenje. A, dobro, dobro, okej. A. Šta je bre Miševi, šta ste se ustrali? Ovaj. Dobro, aj govnaru, šuti, aj ja sam tebi šutija. Mnogo si ti kurčio za svoje godine. Dobro, govnar tu. Fekalio. Vidimo se u Splitu. Polako. Dočekat ću te. Jedva čekam. Ali na kurac. Jedva čekam da sednem i da te gledam u oči. Da, da. Ali ne moram da mi platiš. Može, može. Bože, moji pamtu, moji gledaj pamtu. Tako mi budale, sedimo ovde, ti kao spavaš i učestvuješ. Dobre, aj. Ideš ti na nominaciju. Ajde, govnarto, začepi, brate, to je te turac, aj, šta se pališ. Smiri doživljaje, aj. Samo kurčenje. Aj, aj, da ne bi u... I što te zovu tele? Što te zovu tele? Ajde, bože. Pa ide, smara, debil, brate. Debilčino. Što te zovu tele? A? A bu? Če, ja moram donera doći. Dobri, Bože. A, sad će. Četak, to je ti turac. Šta je sada? Šta si? Halo, gdje je muk? E, tako, masira. Masira ću ta po glavi. Čuva, lupane, ja. Co ta vi? Halo, šepa, šepartu. Co ta vi? Ajde, glupi. Halo, kapetan tuta. Co ta vi? Ajmo, tup, tup. Šta je sa nogom? Šta je sa nogom? Ova treća radi samo za tebe. E, šta je sa nogom? Nemo da ti druga bude poremećena. A vidimo se na sudu. Pa ode! Mika neka kaže Peri. Si sud, ono! Mika neka kaže Peri da zove Žiku. Da se podese tužba. Pa nabijem ti natura te tvoje advokate i sud. Ide tužba, ide tužba. Ide tužba. A ti nemaš para. Pa ti ćeš meni da platiš budalo za ovo. Za klevetu. Evo ti ga. Možno poverenje, možno. Evo ti ga. Zato jesi, aj malo buči. Ajmo, tele. Aj, pa čače, glupan, brate. Ajde, tele. Kad bi ga promašio, bilo bi mu kritiš. Bilo bi mu kritiš. Ajde, tele. Ali neće sad, fali na ovake. Sujeta nije. Ajme. Sujeta. Ajmo. Šta će ide debit, brate? Ajmo, tele. Ajmo.
Ajmo, što ti zovu tele? A, Donato, Petalio, Petalio, Donato, Petalio. Ajde, ajde, ajde. Magare, idaj, debil. Kreni, bre, kreni. A Magare je plemenita životina, tovar. Ajde, kreni. Ja sam ponosan što sam tovar. Tako je, Ja, debil. Dame, tele, pazi da se ne usereš samo. A, ti si, govnarto. Volako sam. Ti si se već usera mene. Ajde, zuri. Već si se usera mene, zato si sujetan. Ajde. Ali neće ti davat na značaj. Ajde, omljeno voće, ajmo. Pomalo, omljeno voće. Još ćemo se mi druži ovde. Ajmo, Ajmo, tele, Moga, moga, nećas. To što je reta, munes, moga, čekaj. Bravo, bravo, ti slušaš munju. Aj, za leđe ga pljuješ, bravo. A, reći ti ja sve. Ja sve šta mislim, ja ti tažem noći. Aha, jest. A vidiš, šta si rekao šta za terzu? Si se upalija, upalija si se. Vidiš, tato te ja oma. Ti mene, ti mene. Iciman te ti ja. Mene. Pa neću, brate, iciman ga ja. Ja sam nemu šuti, a neću. Pa ti ja mora meni pravo. Da šutiš, bro. Pa neću ti leći. Ti mora meni da šutiš. Neću, ja tebi šutim. Ti meni. Tebi nikad. Zato jesi debil. Jesi nebitan lik. I moš mi da samo popuši. A može moma reši van kao ovde. A to ćeš. Može moma reći, a si invalid. Božo. A šta je invalid, brate? Druga tužba. O, to, hoćeš i treći. Brati si... Na vodi, brate, volite ovo šta... Na jebem ti ceo familiju. Na vodi. Još. A nema veze. Kako nema su palija mali. Nisam, ti si palija. Ajde, Božo. Pa neću, idi, na don. Vrati sisu, vrati sisu. Pa neću, ovo. Ederče, da vidim. Pa nema veze, neću ni ja. Imam ja, još uđe. Šta će da debil, brate, debile? Ma debile, brate, debile, čovjek je debil, brate, sujetan, ljubomoran, šta će, brate? Ajde, tele, me! Ajde, me! Ajde, ajde, kreni, tele, iša! Ajde, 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 iša! To, to. Dođi malo vode, dođi. Isplezeš se jako, svi ti beo jezik je, aj, bežem budala jedno. Daj mi. Ajde, bre, bežem. Ajde, puši kurac. Ajde, ajde, ajde. Evo, radi ša, oču, evo, radi ša. Zate, imam poštovanje, cijeni. Ajde. Nema veze. Pojedi da tebe ne cijeni, ja ću te ispoštovati. Ajde. Povjerenje u koga imam, ovdje nije osoba, a to je moja majka u kojoj najviše ima povjerenje. Svaka čast. Ovi pute najviše volim na svijetu, pozdravljam je. Patetika. A ovdje osobe koje mogu reći da imam i par ovdje. To je među njima i Munez. Munez. Terza, isto. Koji me ukaza povjerenje. Prirodna selekcija. Tu je i Šaki brat koji me zagotivija. Tu je i Nenad. Od ženski, tu je i, mislim da, i Teodora. Prirodna selekcija. Aneli, Slađa. Mora bi sad navest jedno desetak. Ne mora. Ali, izostavi Aneli. Ali, ne umeš ti deset. Ali, ću navest, tu je Crnogorac, naravno. Da. Dosta, hvala. Ali navest ću tri osobe, kako kaže anketa. A to je moj brat Stefan. Prirodna selekcija. Naravno, tu mogu navest i Luku. Priroda. Ali ću navest ovoga Stefana, brata moga. A ovo, brate, kako meni? Znači, on zna sve o meni, više manje, tako da ne treba ovdje. Govori ovi padobrancima, indijancima. Kao što ovaj debil, kreten. Ali vidit ćemo se mi u Splitu još. Poližeš ti kidu. Pa ćeš, dobro, pa ćeš ti drugačije priče. Jedno čekam da da. O, može, može. A se meni obavezno javi. A tebi, tebi, da, za tužbu moram ti mene, tebi. Može. Žiko, piši tužbu kod Mike. Žito, jebem ti sve. Nabijem te na kurac. Naravno, druga osoba je ajde, Mičo. Lepi Mičo. Pričat ćeš ti drugačije prirodna uživo. Prirodna selekcija. Ode mi on poput oca, kojega, nažalost, nisam nikad imao. U njemu vidim moga oca, tu očinsku ljubav koju nikad nisam imao, nažalost. A treća osoba je... Opet patetika, šta je ova? Ne, ne, pa i ti si imala svoju, ja ti nisam upadao u riječ. Tako da, molim te, Miljana,
Ajde, još malo patetike za sve. Treća, da. Treća osoba je Raše, naravno. Hvala, ajmo, doviđenje, hvala. I to je to. Ajde, čao. Vidimo se u Splitu. Poliđe mi Bravo, Božo! Vidimo se u Splitu, pa ćeš drugačije priča. Ti to meni priča. Pa vidi, to je gotivan lik. Obrije bulju kad budem pevao. A vi ćeš, dokle će ovdje ostati. Depilacija. E, vidit ćeš. Ljubomora, majmune, jedan. Rupa, ne izbija bi te ovdje. Nominovat ću ove nedelje. Dobar dan svim gledalcima i televiziji.